Da je moja čerka sad živa, pratila bih je na prvu igranku. Dragi roditelji, ja sam dobro. Imala je lice, kao da je srljala, tužo neko lice, cipelu isprljala, videla je mamu koja nosi pradu. Ne može tako, ne može tako. Čak i ona koja nosi pradu, da je moja čerka sad živa. Kupila bih joj bundu, istu kao moju. Znaš kako je bilo na poslu? Odlično. A ovako, gospođo majko, šta vam preostaje, gospođo majko? Ostaci porculanske vaze koje ćete lepiti. Oho, lepo, gospođo majko! Oho, lepo, gospođo majko! Da je moja čerka sad živa. Tata bi je vodio na pecanje. Ti zaključavaš kuću kad uđeš? Da. Dete je tam nestalo, on je posled došao. Treba biti oprezan. Mama zaključava, tata ne. Da je moja čerka živa, cedila bi bubunicu, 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 bubunicu. Da je moja čerka živa, imala bi dečka, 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 dečka. Ona je od tada vrlo čudna postala.